tako da u ime Niškog kulturnog centra mogu da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu na otvaranje izvoznika studenata koji su završili prve generacije do ovih zadnjih u klasi profesora magistra Katarine Djordjevic. Meni je drago što mogu da otvorim ovakvu jednu izložbu, zato što je do pre meseci kusur dana otprilike par profesora takođe imalo izložbu ovde kod nas, što je samo pokazatelj jednu dobru saradnju sa Fakultetom umetnosti, od počeci od profesora Katarinom do profesora Bašića, na koje je tu, sa profesorom Slavicom, muzaika i crpita koje radimo, da ne napravim, ima još par profesora s kojima tu imamo jednu stalnu saradnju. Tako da, eto, meni je drago što mogu da otvorim ovakvu izložbu i nadam se još boljom saradnjom sa ostatkom profesora koji su na fakultetu da možemo da proširimo tu neku saradnju. Dajem profesorki reč koja će da kaže nešto o izložbi o studentima koji su prisutni. Da, da, mladi kolegi. Htela bih prvo da se zahvalim gostima koji su došli da vide ovu našu izložbu i posebno dragim mladim kolegama, mojim nekadašnjim studentima, što su se odazvali ovoj inicijativi. Moram da kažem da smo na ovoj izložbi radili skoro godinu dana, nešto smo pokušavali da sve animiramo. Htela bih da kažem da od 2006. kada je prvi student diplomirao u mojej klasi, do 2017. njih 40-oro je završilo svoje profesionalno obrazovanje. Od tih 40-oro, 37-oro se aktivno bavi ovom našom profesijom, što mogu da kažem da je jako veliki uspeh i govori o tome da su dobili dobar zamajac, dobre početne korake i da ih to drži kao jedan žar i ljubav da dalje istraju ovom našem teškom poslu. Ovo troje koje se time ne bave, opet se bave nečim što ima veze sa estetikom, dakle, bave se turizmom, kulturnim turizmom, bave se manekenstvom, ne bave se likovnim stvaralaštvom, ali, kažem, i ovi koji su tu trenutno na izložbi, dakle, 32 autora su se ovde predstavila svojim radovima. Galerija je, čini mi se, u jednom trenutku i bila tesna. Kada smo postavljali izložbu, utisak je bilo da kako ćemo uspeti sve to da organizujemo. Naravno da smo imali i više prostora, bilo je moguće praviti i neke druge aranžmane. Kažem, odazvalo se 32 autora koji su bili tu u zemlji. Par njih, znači troje, četvoro, nisu mogli da pošalju radove jer žive i rade u inostranstvu. Zadovoljstvo svakog profesora je u stvari kad vidi da je za sobom ostavio jednu plejadu mladih stvaralaca koji se dalje bore da osvoje svoj prostor u likovnom životu i kulturnom stvaralaštvu, kako Niša, a pošto imamo i dosta autora koji ne žive u Nišu, tu misiju su preneli u svoje centre, u svoje gradove, tako da nekako se eho onoga što se dešavalo na Fakultetu umetnosti sada prenosi i širom Srbije kroz njihove aktivnosti. Nadam se da ovo neće biti jedina inicijativa. Ja sam ovog puta malo sebično razmišljala samo o studentima kojima sam ja predavala. Naravno da ima tu dosta kvalitetnih kolega koji su završili slikarstvo i u drugim klasama. Evo i kolega je isto naš student bio, završio je Fakultet umetnosti, nije bio u moje klasi. Ali kažem, nekako se osjećam jako srećna i jako ispunjena kad vidim ova divna lica, kada sretnem te mlade ljude koji sada osvajaju prostor i samostalnim izložbama. U toku je par izložbi koje traju i u Kragujevcu i u Vojvodini i želim im puno sreće i istrajnosti na ovom putu, pa da se recimo za jedno desetak godina ponovo okupimo, pridružit će nam se i tu i neki drugi kolege koji će u međuvremenu završiti u jednom prostoru koji će biti veći od ovoga da mogu da pokažu i više. Sada smo morali da idemo na minimalističko predstavljanje, je 32 autora sa po jednim delom, to je ipak, znate, jedna velika izložba.
Eto, mogu da se svima ponovo zahvalim na tome što ste učestvovali, što ste došli, što možemo da se tu vidimo i da se družimo i proglašavamo ovu izložbu otvorenom. I htela bih naravno da se zahvalim Niškom kulturnom centru, pre svega Nikoli koji nam je ovako jedan, verovatno i zbog svojih sentimentala spona sa fakultetom umetnosti, uvek otvorenih ruku izlazi u susret i omogućava da se i naša trenutna aktivnost na fakultetu prikaže i da se profesori i bivši studenti takođe mogu da u ovom prostoru dostojno predstave Niškoj publici. Uživajte!